volim tu osobinu i nekako baš sam odbojan kad je to u pitanju. Tako da sa njom se apsolutno 100% ništa ne bi desilo. Kad sam je upoznao, da kažeš, kad sam upoznao to nešto što mi se ne sviđa kod nje. Nije to ništa strašno, ne treba sada da se pravi fama od toga, niti bilo šta. Dobro, kad tako kažeš, već nažal će sad u ovom trenutku se i preneti to i pitati se šta li je i također nagađati. Ja sam to već pričao u zadruzi. Dobro, ne, i tekako. Znaš ti, Marko, da se zadruga nastavlja i posle zadruge, tako da i to je jako dobro. Proteže se sve do sledeće u kojoj će biti također možda nikad se ne zanimljati. Naravno, do četvorke ide zadruga tri, tako je. Tako je, apsolutno. Kao što se zadruga jedan provlači